grad je obezbedio prostor za buduće prihvatilište. U zimskim mesecima će to biti prihvatilište za odrasle i stara lica koja ne mogu u zimskim mesecima da budu sama iz raznoraznih razloga, a u toku cele godine ćemo staviti u funkciju prihvatne stanice. Ja očekujem da već u prvim letnjim mesecima mi stavimo u funkciju prihvatilište koje će biti po svim standardima i propisima koje propisuje nadležno ministarstvo za rad boračka i socijalna pitanja. Prostor je o, samo da podsjetimo još jednom. Prostor je, e, konačno smo definisali i prostor, ulica 9. brigade, prostor je 318 metara kvadratnih, potpuno je čist prostor, što će značiti da je u vlasništvu grada Niša i stavit će se u funkciju prihvatilišta. Šta je kupljeno od opreme? mi smo sve ono što je nama bilo potrebno predvideli projektom od nameštaja preko bele tehnike preko kupatila koje želimo da opremimo preko svega onoga što je što što čini jedan normalan život u jednoj kući. Oni će imati sve uslove da se u tim mesecima osjećaju kao da su u svojoj kući. Imaćemo i veliku trpezariju, e, oni će tu moći da se druže. Preko preškolske ustanove Pčelica ćemo obezbediti obrok, tri obroka plus dve užine, u zavisnosti da li će biti i deca koja će boraviti u prihvatilištu. E, buduće prihvatilište će e, moći da primi do 20-oro ljudi u svakom trenutku plus prihvatna stanica koja će sad ću vam reći još 12 da, još 12 pomoćnih leževa koje ćemo moći da stavimo u funkciju. Znači pored ovih 20 i ovih 12 mi ćemo u svakom trenutku moći do 30 ljudi da smestimo